tiče funkcionisanja naše radosti, lokalna samouprava potpunosti prati rad naše radosti. Ako je bilo nekih poteškoća vezano za planiranje sredstava što se tiče nabavke hrane, one ne mogu da predstavljaju problem, pošto lokalna samouprava ima mogućnosti da bez problema reši taj problem. U smislu toga da aproprijacijom prenesemo ta sredstva, s druge strane, u rebalansu budžeta isto tako planiramo sredstva. Mi smo se na zahtev gospodina direktora Jaša Šimića našli u petak, mislim da je zahtev stigao na sve da se nađemo, u petak smo se našli i u roku od 15 dana dogovorili sa predstavnicima skupštine, ustanove i sa direktorom kako se to pitanje reši. Tu su bili sekretar za društvene delatnosti i sekretar za financije gradske uprave i grad Subotica. Bez obzira na taj dogovor, upojnjak je po mom saznanju deci smanjena količina obroka koji su dobijali, s druge strane direktor je otišao na godišnje odputo. Mislim da je to dosta neodgovorno i neozbiljno, zbog toga što nema nikakvih zapreka da se nabave dovoljne količine hrane i da se dovoljne količine hrane obezbede deci. S druge strane, mislim da je više problem u tome da samo funkcionisanje i rukovodljenje sa tom javnom ustanovom je po mom ličnom ubeđenju dosta problematično. Ja lično smatram da rukovodstvo naše radosti nema ovaj kapacitet da zaista kvalitetno rukovodi sa tom ustanovom. Imamo tamo dosta problema u funkcionisanju te ustanove i mislim da bi trebalo da se preduzmu ozbiljni korak u smislu da se napravi jedna racionalizacija u smislu troškova vezano za materijalne troškove, prvenstveno energenata, održavanje zgrada, s druge strane, po meni bilo do sasvim vrednog prostora se napravila racionalizacija što se tiče broja zaposlenih. Nažalost, ništa se od toga ne dešava, samo nam stižu stalno zahtevi za dodatna sredstva iz budžeta grada Subotice, što je mislim neprimereno. I primjer ću vam samo reći da za ovaj rebalans koji pripremamo za početak jula meseca stigu nam je zahtev za dodatnih 110 miliona dinara. Mislim da je to neozbiljno. Po kom osnovu? Po raznim osnovama, tu je između ostalog su užine, ali su neki drugi osnovi u tome svemu. Tu su i vezano za neke popravke zgrade i tako dalje. Bez obzira, mislim da treba racionalno planirati sredstva i ne možemo ulaziti u ovakve stvari da se ovako neodgovorno odnose zahtevi za dodatne sredstva. Ono što jeste potreba, to će grad uvek obezbediti, to ne može biti sporno. S druge strane, očekujem da javno ustanova napravi na neki način jednu racionalizaciju svojih troškova.